Ako si došao da me ubiješ, nadam se da si poveo prijatelje. Moja čast je odavno otišla. Jedan korak ispred prošlosti. Spavanje je za nedužne. Ova oštica nikada ne postaje lakša. Pratit ću ovaj put do kraja. Nema više bežanja. Prati vetar, ali pazi leđa. Neću zaboraviti ko sam. Hasaki! Asario! Igaiton! Soryegeton! Za budale nema leka.